Evo gosta. Čača, otkud mate? Otkud ti? Pa ja uvatio par slobodnih dana, pa rekao da vas posjetim, malo iznenadim. Sine. Joj. Jesi me iznenadio, jaran. Ovoj. Tad, ovoj. Jesi ti to mene malo nacuslo jabuko boja? Šta je? A šta je, nešto se slavi? Aj, rec kreš. Sin ti se ženi, ej.